Bila Nataša Bekvalac ovde gošća, bila je priča da, da je sklona ka istom polu, ti bi bila njen gledala izbor. Gledala sam emisiju. I kako reaguješ to kad ti neko kaže, o, Nataša ti kaže, vidi, ja bi baš bila s Milicom Pavlić? Stavio si ženu na teške muke, mogu ti reći. Da, da sam, i ja sam posle rekla da sam ja bila na njenom mestu i da sam morala da biram i ja bih izabrala Natašu Bekvalac kao potencijalno. Takva su vremena, ja ništa nisam. I jesam se našalila, rekla sam da ćeš je biti treća sreća, ali pošto se po treći put udala, ja čestitam Luki i Nataši na venčanju i želim im da im ovo bude najbolji brak na svetu. Tako je, naravno, puno sreće i sa naše strane. Da. A reci sad da iskoristim priliku. Jeste nekad ti i Nataša bile na samo možda? A šta je to? Eho. A, neko pušta, okej, okay, ide eho. Jeste bile nekad ti i Nataša na samo? Mislim da ti to nije dobro pitanje sada kada je ona ušla u brak. A, imamo tajni. Pa dobro, zna Nataša da se ti njoj sviđaš. Pa, ne znam. Pa, sad zna. Pa, pretpostavljam. Ako on neko gleda ovu emisiju. Pa, valjda neko gleda negde. Ok, može je preneti. Znači, generalno ti gajiš simpatije prema njoj i da. Da imate to u sebi, onda bi bila tvoj izbor. Da. Ekstra. Pa šta je to? Može to da se gleda? I to se plaća. Sve, šta se danas ne plaća? Ne vredi, ne idem. Ja pokušavam malo da otvorim priču, ali dobro. U svakom slučaju, okej. Okay. Ali mi je drago da si rekao. Pa dobro, pazi, ali vas ne biste bile vrlo simpatična kombinacija. Možda za neku pesmu barem. Eto kako on gleda površno. Ne, za neku pesmu. Ti crna, ovo, ona energična, ona plava, isto da. I to. Da bude neka džuska, neko... I zamisli na kraju spota kao neka i ljubavna scena vas dešava. I dođe ognje. Ja, a ja snimam samo, to za mali što snimam. Oskar snimam. Nedostaje mi Oskar ognjen. A, otkud znam, pusti to. Vidjet ćemo, sad ćemo s tim da radim.